Pa vidite, Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša je trenutno angažovan praktično na neka četiri projekta koja se rade u Pirotu. Vršimo nadzor nad ovom muzejskom postavkom u samoj tvrđavi. Paralelno s tim krenuli su arheološke radovi, odnosno ta zaštita arheološke istraživanja na prostoru gde je planirana izgradnja parkinga. I ti rezultati praktično tih istraživanja će opredeliti prostor na kome će biti parking. To je ono drugo što radimo. Treće, završava se projektovanje nove pijace na Tijebari. I ono što vas najviše interesuje i o čemu najčešće pričam sa vama, to je Bela mačka. Sada, paralelno sa izradom projektne dokumentacije koja će u neke naredne dve nedelje već biti spakovana kao idejni projekat za dobijanje građevinske dozvole, paralelno s tim se krenulo i u postupak demontaže postojećeg objekta. Mi smo izdali uslove za demontažu i praktično negde u aprilu mesecu, koliko se sećam, je raspisan tender za izbor izvođača i radovi su krenuli u avgustu. Sve to je pratila naša stručna služba, znači ovlašćeni arhitekte ispred zavoda. Tu je bilo takođe predstavnika struke iz muzeja Pirotskog. I taj rad je donekle išao kako treba. Bilo je tu sada u nekom sredinu novembra, mislim 10. novembra, da je praktično rađena neka mašinska demontaža, odnosno rušenje, zbog čega je objekat broj 1 malo narušeni su ti temelji. Ali imajući u vidu da mi imamo snimak postojećeg stanja iz prethodnog perioda dok je još to bilo moguće snimiti, neće biti problema u samoj kasnije rekonstrukciji i izgradnji tog objekta. To je maltene sve što smo... A kakva je dinamika dalja? Kakva je dinamika dalja? Kada, recimo, vi očekujete da počnemo da pratimo neke prve obrise nekadašnje Bele mačke? Pa znate kako, mi to ne možemo da idemo na prve obrise. Radi se o tome da mi završavamo idejni projekt za dobijanje građevinske dozvole. Sastavni deo tog idejnog projekta je predmer i predračun troškova. Znači, mi ćemo do kraja godine znati koliko košta kompletna rekonstrukcija i izgradnja novog objekta. I sada je na lokalnoj samoupravi da obezbedi ta sredstva. Da li će to ići iz budžeta, da li delimično, da li preko nekih učešća na konkursima za međunarodnu saradnju ili kako već, to će oni opredeliti. I onog trenutka kad se budu opredelila sredstva za to, ići će se na kompletnu rekonstrukciju. Znači, projekat je celovit, podrazumeva ponovnu izgradnju sva tri objekta, uređenje, parterno uređenje prostora i stavljanje u funkciju, znači sva tri objekta i u funkciju muzeja ćelimarstva i u taj radni prostor će se takođe urediti za samu izradu ćelima i onaj treći neki vizitorski centar, tako zvani. To je, da kažem, jedno bez drugog ne ide i nema smisla raditi parcijalno. Onog trenutka kad se steknu uslovi, odnosno kad se obezbede sredstva, radit će se celovito. Ali to je već sad pitanje za lokalnu samoupravu. Naše je da do kraja godine kažemo koliko to košta i da damo tehničku dokumentaciju da može da se raspiše tender za izvođenje. Sasvim kratko još dva detalja. Boga mi, isprovocirali ste me ovim što ste rekli da radite projekat za pijacu. To Piroćanci čekaju decenijama. Bravo. Pa dobro, mi smo taj zadatak dobili prošle godine. Da? Ne, ali u kojoj ste fazi, kako ide to? Pa isto ide, otprilike su isti rokovi. Znači, do kraja godine treba da bude gotovo idejno rešenje za dobijanje građevinske dozvole. Kako je koncipirano, kako bi otprilike to trebalo da izgleda s obzirom da je tu i istorijski spomenik za koji vi pokazujete naravno posebnu brigu? Pa znate kako, to je ta
cela celina, odnosno Djebara je kao celina zaštićena, naravno da ovaj je spomenik ima posebnu odluku o zaštiti, ali upravo zato je gradsko rukovodstvo i angažovalo nas, da bi prosto to bilo sagledano sa svih strana i da ta buduća pijaca ne bi ugrožavala ovaj, praktično vizuru ostalih objekata koji predstavljaju deo te kulturno-istorijske celine. Ja ne mogu tačno da vam opišem kako će to izgledati jer je to sad na projektantima, ali to je negde u završnoj fazi, mislim, taj idejni projekat. Rade se te faze, znate, to sad ide i protivpožarna zaštita i osvetljenje i sve ostalo i parterno uređenje okolnog prostora. Tu je i direkcija Pirotska uključena kao saradnik nama na projektu, tako da očekujem da to, da, da to potpuno promeni izgled ovog centra. Juče sam razgovarao sa vašim Aleksandrom o onom delu gde je parking, poslovi idu, pomenuli ste i ove radove u tvrđavi, pa nekoliko rečenica, koliko je vama značajno ovo sad što radite i u tvrđavi i na parkingu? Pa da vam kažem nešto, nama grad Pirot je neki primer dobre prakse kako treba poštovati nasleđe. I to je stvarno mi, naša nadležnost se prostire na teritoriji 34 lokalne samouprave, ali mogu vam reći da Pirot mnogo odskače od svih ostalih lokalnih samouprava i ne samo po tome što pokazuje inicijativu da zaštiti svoje kulturno nasleđe, već i zbog toga što pokazuje puno razumevanje za struku. Znači, apsolutno sve one normative koje mi postavimo, oni poštuju. I s druge strane odvajaju i znatna sredstva za sve to, jer mislim, zaštita nasleđa jeste skupa stvar. Tako da uvek ističemo da nam je Pirot najbolji saradnik, ne nama, nego samo i zaštiti. A mislim da i građani Pirota vide taj benefit. Što se tvrđave tiče, sada je u toku nabavka opreme za tu turističku prezentaciju. Ja sam obišla tvrđavu pre par dana kad sam bila. Da. To stvarno izgleda odlično. Znači, očekuje se sada povezivanje strujno, ta elektrifikacija samih objekata koje će tu biti, neki namještaj je već postavljen, softver za emitovanje samog filma o tom kulturnom dobru takođe se sprema i ta turistička prezentacija će biti stvarno na jednom zavidnom nivou. Može jedna pikanterija za kraj? Da, sećate se o čemu se, setili ste se. U Pirotu ide priča da je pronađen neki ćup. Vi ste to pomenuli u Krupcu, negde na nekom privatnoj parceli, pa smo se vi i ja juče šalili da li je prazan ili pun. O čemu se radi? A znate kako, ja se nisam danas čula s našim arheologom, trebalo juče da ode da to vidi. Neki građani su zvali da su to našli i ponudili da prodaju muzeju. Međutim, potrebno je da prvo naši arheolozi utvrde autentičnost i samu vrednost toga, a s druge strane, po Zakonu o kulturnim dobrima, sve ono što se nađe u zemlji je vlasništvo Republike Srbije i nema mogućnosti prodaje. Imajući u vidu da se tu možda radi o nekoj zloupotrebi, možda će biti potrebno uključiti i neke druge organe, ali kažem, to ću moći da komentarišem onog trenutka kad dobijem izveštaj od našeg arheologa. Dobro, ali vi arheolozi kad vidite nešto, pronađete, uvek mislite da možda ima još ponečak tu, ako je tu ćup, možda ima još nešto. Hoćete tako da razmišljate dalje o tome? Pa, znate kako, teško je to utvrditi da li ima nešto, ali prvo pitanje je utvrditi starost, odnosno autentičnost tog ćupa. Tako da posle toga idu sve neke druge pretpostavke i kako je došlo do njegovog zakopavanja, koje su okolnosti pod kojima je pronađen i to su sve, da kažem, neke onda malo šire priče
o kojima će se verovatno u Pirotu pričati onog trenutka kad mi dobijemo autentične podatke od stručnih ljudi. Vama hvala za način na koji sarađujete sa nama, ali vam hvala i za sve lepo što ste rekli o Pirotu i uvek mi je... To je bila moja obaveza, oni su svojim savršeni saradnici.